oni su okupljali, izvinite, radnike na zborovima, pričali e, sve kontakte, takve tak. prirode su imali oni, a vi ste pokušavali da sa Mojcom i Mišom Flegar e, organizujete posao. Proizvodnju, tako. tako je. I ono što ja znam, ono što ja znam oni su uspeli, znači mislim da su na tim pregovorima uvek bili zajedno oba predsednika sindikata, Nenad da, da, Jovanović da. kao sekretar samostalnog sindikata i ono što ja znam znači nisam bio prisutan ali sam čuo da su oni uspeli s obzirom da je agencija prvo ponudila da e, radnici koji ne budu obuhvaćeni sistematizacijom koji Tako praktično je. predstavljaju tehnološki višak u aha muri dobiju da. otpremninu od 100 eura. Tako je što je u tom momentu bila neka cifra koja je figurirala da. na nivou Srbije. E, Sindikati u tom delu izborio izborio da poput, sad ne mogu tačno da navedem, znam da su navodili neke firme gde, ko, koje su dobijale veću otpremninu po godini staža i oni su se stvarno izborili da radnici koji budu oglašeni tehnološki viškom imaju otpremninu od 300 eura po godini staža. Cela priča dalje se nastavlja u smeru da su sindikati insistirali, insistirali, znači ponovo ponavljam, insistirali, da radnici imaju mogućnost da sami biraju nezavisno od sistematizacije je, da. i od želje novog investitora uh, Mure i Mojce Lukančić da radnici sami biraju to su reči predsednika sindikata da u jednoj ruci ima ugovor o radu u drugoj ruci da ima socijalni program i da se radnici sami opredele za koju su varijantu tako je to su bile činjenice nesporne I uh, došlo je do neke, da kažem i nekog propusta uh, od strane mure, koja je njihovi ljudi su ovde, znači kad su kupili, kad je potpisan ugovor, njihovi ljudi su na bazi sistematizacije koji su oni uradili, mi apsolutno smo bili isključeni da, iz koje... tih poslova, da. Na bazi te njihove sistematizacije oni su, nismo ni mi radili ugovore o radu, nego su oni radili ugovore o radu i tu su napravili, da kažem, neki nepromišljeni potez što u jednom članu tih ugovora je stajalo da zarada za pošljenih ne može da bude manja od minimalne. Radnici su svi očekivali da dolaskom Mure da će tu da se po, znatno poboljšaju da, zarade, da to budu maltene zarade kao u Sloveniji i tako dalje. To ih je potpuno zbunilo i bili su revoltirani. Ovaj oni su u sistematizaciji znači zaradu ovaj imali tako što se ona dobijala množenje koeficijenta složenosti posla i vrednosti boda. I stajalo je da ona ne može da bude manja od minimalne, što je malo zbunilo, nije greška, ali su radnici bili zbunjeni jer su smatrali da će praktično da dobiju minimalnu zaradu, a ne nešta više. I pojedini radnici su praktično iz tog revolta, kad su ugovore on, o ugovori oni počeli da dele, iz revolta, zato što je pisalo, počeli da cepaju ugovore, da odbijaju ugovore, ima određena grupa radnika koje se unapred opredelila što zbog blizine penzije, što Tako zbog je. mogućnosti da rade kod drugog poslodavca, odmah se izjasnila da želi ovaj socijalni program. I praktično radnici su imali tu mogućnost da se sami opredele da li hoće da rade ili da uzmu socijalni program i to je nesporna činjenica koja je opredelila radnike jedni tako, jedni ovako,